Istraživanja koje smo mi gledali govore o tome da ukoliko bi izašli zajedno SNS i SPS, da bi imali manje nego da izlaze odvojeno. Dakle, manje nego u zbiru dve odvojene liste. Ja mislim da se oni rukovode isključivo time. Prosto postoje pokazatelji, i to znamo odavno, da oni tvrdi glasači SPS-a nisu prezadovoljni ovom tesnom koalicijom i potpunim preplitanjem sa SNS-om, i to bi pokazali, pretpostavljam, na budućim izborima. Dakle, jedino što se ovde radi jeste kalkulacija, dakle, nema to veze ni sa mišljenjem Tome File ili Dačića, to je samo čist zbir brojeva, da li ima ili nema sinergije. U njihovom slučaju ta sinergija ne postoji. I ova procena je u stvari dovela do toga da i ovog puta imamo dve liste u vladajućem režimu.